Чао, люди! Вратил съм се ово пута за стално. Отворил съм нови канал, на ком чу сваки субате, да избацвам от два днес поподне нови клип. Овог пута YouTube приступам веома стратешки, у смислу што имам тим око себе и сарадживајућу се пуно људи, тако да мислим ће буде много јака ствар. Ја се људи YouTube-ом, за вас који не знате, а већина можда и знате на овом каналу, бавим једно од 2014. фазон или 15. И никад не се могу да снимам због разноразних школских обавеза. Сада, децембра, напокон завршавам факултет, значи остава ми още един само предмет, кој тренутно завршавам, и то е то. Ваш буразир е завршил факс, завршит ću дигитални маркетинг овде у Нью-Йорку, враћам се почетком децембра у Србију и одатно ћу избацувам свакве неке клипове. После ћу нешто мало се враћам за Америку, па назад за Србију, значи не знам тачно специфично све планове, али свакако, једна ствар ће буде константна, а то је да ћете сваке суботе у 12 поподне моћи очекујете клипове на новом каналу. Е сад, што на новом каналу, а не на овом каналу? Из разлога што ови канал имам, понове мислим, од 2015. И има пуно вас који сте претплатили много ранее и буквално не прате више канал. Значи, пуно људи који сте претплатили на овај канал, више га не прате. Када мој клип, например, изађе сад на homepage, многи неће да го догледају. Из разлога што више не прате мој садржај, не ми појма ни ко сам, може се субскрабирали због Minecrafta 2016. или 2017. Или због размене студената. Свако поента ви да више не прате овај канал и то може само да ми шкоди кад избацувам нове клипове. Тако да из тог разлога сам мора да направим нови канал, на коме, значи сада, константно, напокон, по први пут у животу ћу моћи да избацувам клипове без да будем у фазону «Јао, почнула ми је школа» или нешто, зато што сам завршио школу. Најаче! Тако, људи, видимо се тамо, нећеш да дужим, линки у опису, шта чекаш, и тамо, субскрајбуј се, али само ако желиш заправо да пратиш dalje sadržaj, koji će da bude neki gas kao Ryan Trahan i Erek, nešto na tu foru, ako pratite strane youtubere. Želim tako neki sadržaj da donesem kod nas, a to je u suštini pričanje priče kroz neke interesantne stvari, znači posta nekim čudnim možda hotelima ili putovanje sa nepoznatom osobom u Francusku ili šta god, bukvalno. Takve stvari želim da snimam, želim da radim puno sa novim ljudima, tako da imam svašta u planu za kanal, dosta klipova već i pripremljeno. Vidimo se tamo, šta čekate? Link u opisu, u komentaru, svuda. Ćao!